Marko, čestitam. Hvala. Ovaj pehar u rukama neka bude početak triumfalnog pohoda daljeg, ja bih rekao i trenutak za ne samo za Slavlje, već i poštice za dalje. Ja se nadam da je ovo samo prvi korak, mislim da je ovo naše proleće, tek ćemo da slavimo, ova generacija Radničkog izvanredna, ekipa fenomenalno selektirana za narednih par godina i očekujem od ove ekipe još puno lepih dela, puno velikih pobjeda, ovo je samo jedna. Dve želje imam kada si ti i tvoja ekipa u pitanju. Jedna je da nastavite hod do prvog mesta i druga je da što duže igrate u kupu. I mi se tako nadamo, prvi veliki cilj je povratak u prvu ligu, a naravno imamo velike ambicije u kupu, jer Radnički uvek igrao velike utakmice u kupu, punio stadion, to je moja velika želja i nadam se da ćemo Piroćancu u velikom broju da vratimo na stadion. Da ovde dođe neka velika ekipa. Nadam se. Zašto ne i Zvezda i Partizan? Pa baš tako, srećno Marko. Hvala.